Gde si, Olja, šta radiš? Pa ništa, evo čekam vas, probudila sam se u 9, tekla kuću i više, znači, ne mogu da čekam. Pripremila si se, evo mi krećemo, evo ja sam kod Vespe i stavljam kacigu i krećem prema tebi, samo da mi preciziraš otprilike gde ono, preko mosta, idem pravo, taj fazon. Novog Merkatora, a meni ćeš već prepoznati negdje u sljedeću. Ajde, krećemo, ća! Ćao! To je bila Olja Crnogorac, ona je naš današnji gost. Pitaju pošto... Šta da ti radim? U to se uvijek kasni ekipa, ipak nas ovdje više mora da se organizuje, ona, ti si slobodan čovjek, građanin. Ajde, samo ima. Možeš da zakoriš. Uske pantalone. Ajde, ti se sviđa. Znaš li da voziš ti? Da, samo ne spuštaj noge. Kakav instruktor bo. Vežite se, polećemo. Ne bojte se ovo, možda bude prvi, a možda i posljednji let. Nemoj tako, Olja, molim te. S obzirom kako voziš gore, si nego ja. Nemaš poverenja u mene. Nemam ja ni u koga poverenja. Proći će dan. Danas je najlepši dan, je li tako? Fenomenalni dan. Ups, zamljeno. Nadam se da će se moj stan svidjeti. Lepo, stigli smo. Izvolite, ćete da uđete. Naravski, pa mislim, zato smo i došli. Samo se skini i lezi. Ja ću da probujem papuče. Kakvi su to papučice? Je li to u tvom stilu neka? Ovo je u stilu moje mame. Ona je uvek bila i ostala kič i onda sve je tako roze i sve je kičinstvo. Pa eto, to je možda moja neka skrivena strana moje ličnosti. Ja sam ipak u duši dete. Ipak. Volim da vozim biciklo, rolere. Volim da se pobijem sa bratom i tako. Ova ljubičica. Eto mi je poklonila tetka od kude Leskovac, bila je skoro. Kakvo si ga ovo napravila od stana, šta je ovo i... Najviše mrzim kada me zovu sa onih privatnih brojeva, anonimi. Onda zove me sa svog broja kao pa što se ne veš, pa zašto se javim, zašto ne prikažeš broj. To me najviše izluđuje od svega. Znači imam pacijenata koji me zovu, to više nije normalno. Znači menjam broj. Tako da, dragi gledalci, dragi svi ljudi koji imate moj broj, nemojte više, znači uzalud pokušavati, ali uzalud. Ja se neću javiti. Na rečenicu kad porastem biću, šta ti nastaviš? Da imam sad recimo 7 godina i da me neko pita šta hoćeš da budeš kad porasteš, pevačica. To si htela? Da, to sam htela. Brenna mi je bila idol. Sve njene filmove. Mnogim devojčicama. Sve njene filmove, znači prvi, drugi, treći deo, sve znam na pamet. Sve njene pesme znam na pamet, znači imam čak i neke snimke. To mogu dati da pogledate. To. Katastrofa. I cela ulica je bila pod mojom torturom, pošto sam inače bila najgora u ulici i od muškaraca i od devojčica. Svi su morali da znaju. Svi koji su združili sa mnom morali su znaju makar jednu Brenninu pesmu. I kao mala sam bila, kako da kažem, lider, predvodnik.
sve dečaci, svi dečaci i devojčice, pošto sam imala privatnu radnju, puno sladoleda, znači svi ovi su dolazili kod mene da sređuju dvorište i ko najbolje sredi dvorište dobije kornet, a ko najgore sredi dobije rumenka. Tako da od malih nogu sam volala da komandujem. Šta je po tebi vizija i kakve su tvoje vizije bile u životu? Najviše me interesuje za u poslovnom smislu, pa sad i u ovim drugim aspektima. Najznačajnija vizija koju sam imala u životu je bio period kada sam trenirala tenis. Imala sam viziju sebe da ću da budem izvrsna sportiskinja, najbolja u tom sportu kojim se bavim. Polomila sam ruku desnu, tako da je sve to palo u vodu. Tako da od svega to uvek kaže što sam mogla da postanem u životu, a imala sam predispozicije i za sportiskinju i za muzičara. Išla sam u muzičku školu 6 godina. I šta si svirala? Pa dobro, sad ne moramo. Ne moramo detalje, fajde reci nam šta. Pa svirala sam harmoniku, to je bila želja moga tate i ja ovom prilikom ću da mu kažem da stvarno me mučio 6 godina, nisam volila taj instrument, mada nije to bilo ono, mislim, klasično sviranje narodne pesme, to su bile etide, c-dur, e-dur, preludium i na harmonici. E, možemo sad da krenemo prema ormariću, da malo zavirimo i da nastavimo našu priču. Ajde, može. Stigli smo! Ormarići! Ta-na-na-na! Ta-na-na-na! Šta mi je najomiljenije? Ovdje moja mama rekla za moj ovaj ormar ko nabije dobije, pošto nemaš ništa da se izvuče odavde. Evo ovako, ovaj komplet mi je omiljeni. Kupila sam ga sad kada sam bila u Amsterdamu. To je kavali, jeste da je malo onako čudan. Kaže moj drug, mogu da uđem u klub 5 puta, 5 puta će pogleda mi se zaustavi na tebi. E, evo ova haljina, na primjer. To mi je omiljena, obukla sam je jednom u životu. Išla sam na jednu svadbu. Koje su boje najzastupljenije u tvojom ormaru? Pa kao što vidiš, sve. Znači, nema sad ono nešto striktno da volim recimo crnu boju, da sam od glave do pete u crnu, u zavisnosti od raspoloženja.